Fond za pružanje pomoći izbeglim i prognanim licima Vojvodine prošle sedmice je u zgradi Banovine uručio 13 ugovora ukupne vrednosti 2 miliona dinara stočarima i onima koji žele da se bave ovim poslom. Znači 13 porodica će imati mogućnost da zasnuju ovčarsko stado ili da ga proširu ukoliko se već time bave. Ono što su nam bili generalno kriterijumi jeste da postoji namera ili inicijativa naših korisnika da se ovim poslom bavi na taj način da obezbede egzistenciju za sebe i svoje porodice, i obzirom da smo za ove namene pripremili 100 sjagnjenih ovaca, s razmjerom broju članova domaćinstava smo tako ovu pomoć i rasporedili. Fond je prema njegovim rečima do sada imao nekoliko vrsta programa ekonomskog osnaživanja za podizanje plastenika, pčelarstvo i slično, ali po prvi put ovu vrstu podrške kao pilot projekat koji je imao veliki odziv. Sad trenutno živim na Fruškoj gori i evo, pratio sam ovako preko interneta ovaj vaš javni poziv, pa sam sredio te papire i podneo. Pravo da vam kažem, nisam ni očekivao, ali eto, ovo je sad prilika da malo se, što se kaže, ekonomski osnažim. Pored već postojećeg plastenika, bavim se tom proizvodnjom zdrave hrane, čiste, ekološke, koje ja s vremena ovako prodajem i koristim za ličnu upotrebu. Imamo stoku, imamo malo ovaca, ovo nam puno znači. To nam je prva pomoć kako smo došli 95. To je kršovit kraj gdje je bilo većinom povoljno za uzgoj koza i ovaca, kršovit, znači pretežno koze. Dalje sam držao oko 150 koza i oko 70 ovaca. Dok sam došao u Veternik, vuklo me želje za koze. Odmah sam zametno 7-8 koza, tako i držim sad nekolike koze. Imam uslove, veternički pašnjak mi je, tako reći, pred očima i želim još i ovce. Imam štalu, imam prostor, imam sve. Imam dva plastenika, uzgajam paradajz, tako da mi đubrivo dobro dođe za organsku hranu. Korisnici su ovim ugovorom dobili u proseku 8 sjagnjenih ovaca, a isporuka je počela prvih dana nakon uručivanja ugovora.